Ma ako hoćete da se udate za nas. Za vas? To je za Čičana Dašina. Za koga? To je za Čika Dragojla. Za mene. Da. Mislim, nemo se ljutite. Ne ljutim se, ali imam jedan uslov. A mislim, može i kuće. Ne, Jordana sam poklonila Vojki. Tražim da venčanje bude u crkvi. Ako ne bude u crkvi, dogovor ne važi. Pa... Ovaj... Pa hoće, će da bude. Obavezno, jel tako Čika Dragojlo? Nemo se ljutite, hoće. E pa... Prihvatam.